Šta je ovolika galamova? Bolje da ćutim. Stavi kafu. Ali ne mogu. Šta, ne možeš da ćutiš? Ne mogu. Ili ona, ili ja. Izgleda reč o mojoj ženi, a? Slušaj, da ja tebi nešto kažem o toj tvojoj ženi. Pa ti reče da ti se moja žena ne tiče. Ne tiče se mene, ali će da se tiče tebe i to vrlo uskoro. Vidim, ja će ova kafa mi presedne. Ustala je u 5. Pa šta tu ima loše? Druge ustaju u 7. Jeste, ali druge kad ustanu, one idu prema sudoperi, pa se hvate za prljave sudove. A ova moja, zašto se uhvatila? Za jedinu čistu šolju i za 4 preostala jaja. Dobro, bre, Kevo. Ma kako dobro, sva 4 razlupala, žumance metla na kosu, pa je to bila mala nego sodno i zetin. E, viš koliko stalo? Tiše, tiše, bre, Kevo. Vidi koliko stalo za ručak. Vidi, vidi. Pa dok tvoja jadna... Jadna tvoja i bolesna majka pere sudove, ona sa tom kajganom na glavi sedi tamo, ima nakira nokte, čas prvo na nogama, pa onda na rukama, pa... Spiri, dobro, Kevo, spiri sam. Pa se, prvo se tuširala, pa onda prala kosu. Pa onda, onda bira garderobu, kao da ne ide na posao, nego na provod. 5 aljina isprobala pred ogledala. Pa ovako, pa ovako, pa ovako. Pa se onda natrti, pa je ni jedna ne valja i na posledku uze čerkinu, jer je najkraća. Došlo mi da uletim u sobu pa da viknem, diš se, Amzo, da vidiš šta ti žena radi dok ti spavaš.